Ja sam već 12 zbog pretprošle pesme za Euroviziju podnela, evo 9 dobijam, zbog raznih učesnika, njihovih menadžera, medija, koji su pisali o meni svašta, uzima mi to, namešta pobedu, prvo Sario, pa Bajagi, pa Konstrakti, pa više se ne znam kome namešta pobedu. Uzima, ne znam, desetine hiljada evra za... Svi ti junaci nisu se pojavili na sudu, zato što sam istog sekunda ih tužila. Evo, dobila sam 9, imam još 3, a onda imam još jedno 17 tužbi za razne koji su sljedeća afera, budžeti koji su bili i tako dalje. Tako da ne možete, znamo šta su demanti, znamo, vi sada govorite, nije tako, zaista je bilo ovako. Ja posle ovoliko godina rada na televiziji više ne moram ništa da govorim. Ja znam da sam njima poželjna tema i poželjna meta. Ja znam da se i razni ljudi koji se tu i oko naše kuće postavljaju, šunjaju, da ne kažem, da uvek žele meni nešto da odgovore, da bi oni dobili pažnju. Ne kažem ja da sam ja osoba od neke naročite medijske pažnje, ali tako je. I to je ta takozvana korist od neprijatelja. Oni bi u meni neprijatelja da vide, pa da se, jeli, oni sa mnom nešto nose. Nemam ja za to ni vremena, ni interesovanja. Mi smo uradili sve što je do RTS-a, da sve bude regularno i tačno kako je napisano. I meni je strašno stalo do toga. I ja se zaista trudim da niko ne bude oštećen, jer ni moj favorit nije pobedio. Ko je bio? Pa ne mogu sad to vam govorim. Čak i kad se završi? Pa ni čak i kad se završi. Jer nekako nije fair. Čuće ovaj, čuće onaj, sutra te vas drugačije gledaju. Pa ni moj nije pobedio. Dobro, imate pravo na lični izbor mene? I lični upis. Pa imam, ali ja znam da imam pravo, ali ja sam ipak urednica i supervizorka tog festivala. Dobro. I ja ipak želim da ti mladi ljudi iduće godine se prijave i da oni budu sigurni da će biti onako zaista kako je glasao i taj žiri i kako je publika glasala. To oko žirija, vi znate da je jedan pevač tužio članicu žirija što mu je dala 7 poena. Znate to? Pa ne da ukrade ni tužio Lukas što mu je dala 7 poena, on smatra trebalo više da mu da. Pa zamislite, ja vas sada pozovem, mene i vas pozovu neki novinarski žiri da ocenimo nešto, neku reportažu, bilo šta. I sad ja kažem, ovo je za ocenu 4, vi kažete za 3 ili tako dalje. I onda nas pitaju, izvinite, zašto si ti tako ocenio? Vi kažem, izvinite, što ste vi mene zvali u taj žiri? Bukvalno. Pa da li će vama neko da kaže, ajde dođi u žiri i glasaj ovako? Mislim, ja ne bih nikada pristala na tako nešto. Ja ne bih nikada svoje ime ili svoj neki autoritet, kakav god daje, stavila na to da nekome nešto nameštam, zato što... Verovatno, pretpostavljam da ima nekih ljudi koji bi to rado činili.